dobrodošla u školu 8. septembra. Ovo je vrlo važan dan za đake prvake, njihove roditelje i za nas prosvetne radnike. Hvala vam što ste odabrali školu 8. septembar. Ja sam sigurna da se nećete pokajati. Škola će se truditi da vaša deca pre svega budu bezbedna ovde. Onda da im pružimo profesionalno učitelji koji su profesionalci u svom poslu, deci pruže znanje koje je njima neophodno. Da prate njihove individualne karakteristike, jer je svako dete različito. Krilatica koju ja volim i svaki put kažem kada su prvaci, a to je jedna divna misao Duška Radovića koji kaže da svako dete ima krila, samo treba da se seti gde mu rastu sakrivena i odmah će da poleti. Mi se u školi trudimo da pronađemo krila svakom detetu i da svako dete poleti na svoj način. Još jednom želim vam srećan polazak u školu, a sada mi je posebno zadovoljstvo i čast što je našu školu posetio gradonačelnik magistar Vladan Vasić, koji će vas pozdraviti.